Posla, na primjer, desnog direkta ide levi krošo koji je tako malo sa strane. Isto se prebacuje težina sa noge na nogu. Pre bih preporučila ženama to da treniraju zato što nije toliko surovo kao što su, na primjer, MMA borbe ili nešto slično tome. A dosta je dobro za kondiciju, za neku... Dobro je za razvoj tela, mislim, kao i svaki drugi sport. I dobro je što se tiče samo odbrane tog nekog osnovnog dela, tako da... Pa, na dosta takmičenja sam učestvovala, ali najviše sam ponosna na prvo mesto na evropskom prvenstvu i na svetskom prvenstvu za juniore. To je bilo 2017. i 2018. godine i takođe na, to je bilo u kickboksu, i takođe na prvo mesto na Kupu nacija u olimpijskom boksu. U svakom meču morate da primite barem neki udarac, sad bit će uvek lakših i težih mečeva, to zavisi od protivnika i kakav je nama dan, ne može da mu biti super dan, ali sve može pozitivnom psihom, sve može da se prevaziđe, bez obzira koliko nam je loš dan ili bilo što drugo, sve je to do glave i do, što kaže moj trener, sve je u glavi, znači nema bola, nema ničega, sve to može da se prevaziđe pozitivnim razmišljanjem i... Ja sam tako, sami sebi možemo da pomognemo po tom pitanju. A, mislim, svakako, svaki put, svaki meč, moramo da primimo barem neki udarac. Mi se trudimo da što manje primimo i da nadmudrimo protivnika, da tako kažem. Tako da nisam imala nekih težih povreda što se tiče primanja udaraca, naprimjer nokaut ili tako nešto, to nisam doživjela i nadam se da neću. Treba dosta ponavljanja i dosta truda i to je malo dosadno da jedan ceo trening radite, naprimjer samo levi, desni, direkt. Ali sve to može da se dovede do savršenstva, ali druga je opet stvar u meču, kad smo umorni pa ne mi padaju ruke i sva što se desi u kickboksu i boksu konkretno, tu nikad ne možete da znate pobednika. Uvek može i onaj koji je lošiji da pobedi onog boljeg, ako ovom nije nešto dobar dan ili ako se taj lošiji u tom trenu, mislim lošiji, manje bolji, da kažemo, ako se bolje snađe u tom trenutku. Ja imam dosta veliku tremu, ranije sam imala i ranije, ono kad pomislim na takmičenje pa imam neke letiriće u stomaku i tako. A sada nemam tremu neku do tog dana takmičenja, možda ako je merenje, ono, to jutro, pa možda malo na merenju, ali uglavnom pre meča kad krenem da se zagrevam, onda me uhvati neka trema i to prvo što mi bude na mislima je samo da pokažem sve što znam, samo da dobro prođe. Kao, nije mi bitno da li pobedim, mislim, naravno, voljela bih da pobedim, ali sad samo da ja pokažem sve što znam. Pa ako je bolji protivnik, ne pobedi. Ko je bolji, neka pobedi, jednostavno. I onda kada krene meč, kada krene gong prvi, od prve runde, tu već prestaje sva trema i onda se skoncentrišemo na meč. Onda, mislim, meni je nekako u glavi uvek da krenem, da izvučem, da se sklonim od udarce, da zadam jedan, dva ili nebitno seriju neku i onda da se sklonim. Sad ima drugačiji tipovi borbe, nekad naravno moram i da napadnem, sad zavisi kako teče meč. I zavisi da li je protivnik viši, niži, da li je jači, da li je brži ili dosta to ima veze do taktike i tu je zato trener da nam pomogne što se tiče tog taktičkog dela. Da nisam baš znanje iz kickboksa upotrebila u stvarnom životu, ja se nadam da neću imati prilike. Pa sa bilo kojim sportom, mislim, to za mene je možda idealno za tako oko 5 godina, tako nešto, zato što deca znaju tad već da slušaju polako, tako se 5-6 godina slušaju, a disciplina je jako bitna na bilo kom sportu, treningu i bilo šta da radimo u školi. Disciplina je dosta bitna, tako da mislim da oko tako 5-6 godina je dobro, samo što neće sad to biti toliko ozbiljno, nego tada se deca još uče kroz igru do neke 10. godine možda, od tada bi trebalo onda malo ozbiljnije da krene da se radi i tako. Naravno da želim profesionalno da se bavim ovim, zato što, mislim, dobro mi ide, ako mi dobro ide i volim to da radim i
ne znam, vidim sebe u tome i voljela bih da postanem profi prvak svijeta, to mi je neki san i nadam se, mislim, verujem da mogu to da postignem ako se budem trudila i posvetila tome i da budemo punoletni, broj jedan. To je, mislim, najvažnije, mislim, ne najvažnije, nego neki broj godina određen zato što su i fizički građaje drugačija. Kad imamo 20 i 16 godina nije isto. I treba da budemo u dobroj kilaži, što je meni najveći problem. Zato što volim da jedem. Tako da tu ja treba da se popravim što se tiče discipline u kuhinji. Inače ovako imam dobru disciplinu. Samo to, to mi je najveći problem i neprijatelj, ali uspeću i to da pređem, zato što nije toliko teško, samo treba malo da povedem računa. Sad se trenutno pripremam za Kup nacije u boksu, koji će biti održan u januaru. To je međunarodni turnir, on je, održava se u Srbiji svake godine, ali je dosta dobar. Tako da spremam se za to. A posle toga, pa ne znam stvarno, zato što cilj mi je evropsko prvenstvo u kickboksu koje se održava sledeće godine, ali ima dosta vremena do tada.